sam ako bude osuđen. Neću sad da ovo presudu još učio. I rekla sam ako bude donela presudu. Sve se me procesuirali. Ali vi to znate sa srednjom školom bolje nego neko ko je završio pravni čovjek. U redu, a nemojte da pričate. To se zove stručna sprema, to nije obrazovanje. U redu, gospodine Šormaz, jasno je.